Kakva je ovo igra? Igramo Yellow Baby. U koji hodnik treba da idem? Da nije možda 10. Ključ! Oh my god, ključ. Jao, evo ga, bebče. Ajmo, počinjemo s videom. I gdje si, bebo, mala? Sad ću te stavim da spavaš. Zašto su ti takve oči? Frižider, mlekce. Bebo, pi. Jao, srala se, beba, pi. Ajdem ti presvučem, bre. Pelena, pick up, pelena, uzi pelena. Gdje stala beba? Na poda mi se reša. Na pod. Sad se te presvučem, tako. Sad ideš da pajkiš. Pajki, bebo mala, čitam ti macu. Bila jedna mačka. Mnogo je bila umiljata. I beba, stupid beba, Yellow beba, je tepala. Tepala i mačka je pobegla. Otišli na fontanu. Kupali se tamo. Beba krenula da tepa macu, da uništava babine ruže. To da se zna. Gotova priča. O, spije beba. Jaj. Idem da gledam Teletubbies. O, toster, sad ću poručim toster. Koji broj? 0856767. Da, sad ću da naručim toster. Dobro. A sad idemo da vidimo, beba nam plače. Nije tu. A, dole si. Kad si sišao? Aj opet u krevet. Koju priču? Hoćeš macu, a? Hoćeš macu, bravo, aj čao. Zaključio me majmun mali. A tu si, sad će ti dam mleko. Sad opet moram da te presvačim, pih. Zasmrde mi celu kuću. O, kakve su ovo pelene. Beže u 3 lepe. Kakve su ovo pelene? Aha, beže. Sad ću da vas uvatim. Pelene sam naočarala. Leteće pelene i ovu. A udarile se u cucu. Tako. Okej, beba se teleportovala Marobore. Sad je nosimo da spava. Spavaj mi, bebo, ti sad će ti čitam zeca. I zeca su napali. Mali bebčići. Plače mi beba. Tači. Stigo mi toster, iako ga nisam ni naručio. Toster 4000. Čim je 4000, znači da je dobar. A, crko televizor. I ništa, moram da kupim drugi TV. Crno-beli ovaj. Beba sve. Pravimo sandvič, Uzmemo malo krastavce, luk. I poklapamo to sve da se ispeče. Lele, puklo, šta je ovaj toster? Aha, kakvi su ovo demoni. Yellow baby, nemoj molim te. Yellow baby. Opet mora da ti nosim cuclu.
Šta je ovo? Kakav je ovo labirint? Eto ti ga opet. Opet treba da ti dam mleko. Opet smo u tom hodniku. Ovo ne može se otvori ponovo. Ljudi, vidite ovu bebu? OMG. Beca i to bre. Će ga nosimo kod popa da je prekrsti. Ovdje su verovatno demoni u ovoj bebi. Sad ćemo da joj damo cucu što je smiri. Tako pokvasili smo je sa svetu vodu. Ne, nije pomogla ni sveta voda. Daj, gdje si bebo, šta radiš? Hoćeš da ti čitam priču? Ovo ću ti čitam. Ajde će ti čitam, samo nemoj da me diraš. I tako se završava naša priča, itd. I 6-7 i beba je udavila to stvorenje. Bebo. Da idemo. Ljudi. Oh my god. Pause.